Veliko mi je zadovoljstvo da vam predstavim svoje goste. Oni dolaze iz osnovne škole Svetozar Marković u našem gradu i predstavit će nam nešto što već devetu godinu za redom oni rade i predstavljaju u svojoj školi. Dakle, mesec, kako smo rekli, frankofonije, deveti put za redom, održan u osnovnoj školi Svetozar Marković. Oni su ovde, mališani škole i moji i vaši drugari, poštovani gledaoci, i imate priliku upravo da ih vidite. Dobar dan, drugari, i dobrodošli. Dobar dan! Lepo je videti vas ovde u studiju. Nastavnice, dobar dan. Jelena Stajić, nastavnica Spasić, ja se izvinjavam, profesorka francuskog jezika u osnovnoj školi Svetozar Marković. Profesorka, da krenemo od ove priče, da devetu godinu za redom obeležavate ovaj mesec. Kako je bilo održano pre nekoliko dana u vašoj školi? Sve nam recite. Koja je tema, s kojim razlogom su mališani iz prvog reda u Pepito Dezenu, a s kojim razlogom mališani, odnosno nešto stariji drugari, predstavljaju zastavu Francuske? Tako je. Dakle, frankofone ambasade u Srbiji u saradnji sa srpskim institucijama obrazovnim i kulturnim u mesecu martu obeležavaju mesec frankofonije, mesec mart, različitim organizovanjem pričaonica na francuskom, radionica, pozorišnih predstava, tu je najpoznatije takmičenje za frankofonu pesmu, zatim projekcijom filmova i tako dalje. Znači, to je ono što se dešava po Srbiji, a kod nas u školi, kao što ste rekli, od 2015. godine mi to radimo na svoj način. Tu je jedan mali spektakl, kako ga mi zovemo. Mi smo imali tri hora, imali smo scenske prikaze Malog princa, zatim La Fontaineove basne, zatim poslovice, poeziju Žaka Prevera, poeziju Viktora Iga i na kraju završimo modnom revijom. Tako prenesemo duh Pariza u Vranje. Naši gosti su predškolci iz vrtića Čarolija, uvek budu naši dragi gosti, oni su imali svoju tačku, tako da to bude zaista dosta posećeno. Na ovome radimo oko dva meseca. Ja, nastavnica Vesna Đuriček-Mladenović, koja danas nije mogla sa nama da bude ovde, nastavnica Slavica Stefanović i nastavnica Stefanija Kostadinov, uključeni su učenici iz Ukrajine. Učenici od prvog do osmog razreda su uključeni na modnu reviju, a inače u celom programu pa bude oko 70 učesnika bez revije. Tako da veliki odziv i velika volja naših učenika da obeleže Frankofono veče u Vranju. Vi ste i nedavno došli iz Niša, pa nam recite koji je povod bio. Tako je. Prošle godine nas je posjetila direktorka Francuskog kulturnog centra Monique Damjanović sa svojom stažitkinjom iz Perpignona. Je bila da održi radionice francuskog jezika i tom prilikom je pozvala naše cheerleadersice, koje su inače drugoplasirane na republičkom nivou, pod vođstvom nastavnice Vesne Đuriček-Mladenović. To je iz projekta Tvoj lajk za naš ples. Dakle, sa njihovom tačkom su nastupili u Nišu upravo na tom finalu takmičenja za frankofonu pesmu. Ove godine je bilo 20 godina takmičenja i oni su imale svoj nastup i publika je bila oduševljena, naravno, našim nastupom. Prvi put smo bili tamo, iskustvo je neprocenjivo. Verujem da je tako. A sada ćemo čuti i mališane. Ko će prvi nešto meni da predstavi? Hoćemo prvo od starijih da krenemo. Kako smo rekli, zagonetke su u pitanju, je li tako? Poslovice. Poslovice. Dobro, kako se ti zoveš? Dunja Stojanović. Dobro, Dunja, šta ćeš mi ti reći? Koja je to poslovica? Jel ćeš ti na srpskom ili na francuskom? Pa prvo na francuskom, pa na srpskom. Ajde da čujemo. Dans ta vie, garde les gens qui t'aiment vraiment, qui te motivent, qui t'encouragent, qui t'inspirent, qui t'aident à améliorer et qui te rendent. U svom životu bitno je zadržati ljude koji te istinski vole, koji te motivišu, koji te ohrabruju, koji te inspirišu, koji ti pomažu da budeš bolji i koji te čine srećnim. To je stvarno tako, jel se slažeš s tim? Da. Dobro, da čujemo tebe, kako se zoveš? Lana. Lana, reci mi, koju ćeš ti poslovicu? Pa... Možeš odmah da kreneš da je recituješ, izvoli. Le bonheur est un état d'esprit. Il s'agit de la façon dont vous regardez les choses.
Sreća je stanje uma. Radi se o načinu na koji gledate na stvari. Bravo! Je li francuski težak jezik da se nauči? Nije baš težak jezik. Lepo zvuči i lak je. Kada vas slušam ovako, pa stvarno deluje da je lak, ali kada bih krenula da ga učim, ne bi se složila da bi se tako snašla kao vas dve. Ajde da čujemo drugu drugaricu. Kako se zoveš? Lana Mihajlović. Lana, slušamo te. Izvoli. De goût et de couleur, il ne faut pas discuter. O ukusima i bojama ne treba raspravljati. Bravo. I to je sve istina. Kako se ti zoveš? Hana. Hana, izvoli. Beaucoup de bruit pour rien. Mnogo buke ni oko čera. I to je vrlo tačno. Da čujemo i kako se ti zoveš? Ja se zovem Dimitrije Nikolić. Dimitrije, izvoli, slušamo tebe. Tu pas, tu las, tu kas. Ništa ne traje večno. Bravo. Bravo. Hvala puno. Šta su ovi mališani pripremili da čujemo? Pesmu koju? Ko će mi recitovati, pevati, da čujem? Mi smo hor i mi uglavnom zajedno pevamo. Dobro, a vi imate i onu muzičku numeru, ali i koreografiju, jel' tako? Da, da. Pa jel' hoćemo prvo to da vidimo? Da, možemo. Jeste spremni? Da. Dobro, profesorka i ja ćemo se povući iz kadra kako biste se vi videli, jel' može? Može. I pevate i igrate. Odlično, izvolite drugari. Ovo na kraju sam i ja razumela. Dame i gospodo, aplauz molim, jel' tako? Da. Dobro, ajde da čujemo vaše imena. Veoma je značajno da se čuju vaše imena. Kako se zoveš? Ja sam Anika. Relja Mladenović. Daša. Tara Borić. Maša Antić. Mila Arsić. I ti? Kalina Cvetković. Drago mi je da ste mi bili gosti ovog jutarnjeg programa i da ste ulepšali i ovaj studio, ali mislim da ste ulepšali i dan svim našim gledaocima i uživali su kako su vas slušali i gledali i kako igrate i pevate, a i vi stariji kako recitujete. Hvala vam puno. Ajde da vas čujem koliko vama znači, ajde starije malo da pitam, koliko vam znači da se ovako predstavljate i da učestvujete na, pa ajde da kažemo da je priredba, ali nije bila u znaku priredba, priredbe ili jeste, pa u znaku priredbe. Tako je. Da. Više od priredbe. Više od priredbe. Koliko ti znači da se predstaviš i da govoriš na francuskom jeziku, da pokažeš svoje znanje? Pa mnogo mi znači, francuski jezik je baš lep i mnogo je lepo naučiti ga. Reči su mnogo zanimljive i meni spremanje
da kažemo, ove priredbe frankofonije je mnogo bilo lepo. Neki kažu da je naporno, ali kada spremaš to i učiš, nije baš toliko naporno. Odlično, znači kada se radi na sebi i kada se vredno uči, ništa nije teško. Da. Dobro, možda ću i da dođem malo da me naučite francuski jezik, da posjetim malo školu. A šta ćete vi, Mališani, da mi kažete? Da li je bilo naporno naučiti ovu pesmu? Meni nije bilo naporno, meni je bilo baš zanimljivo i mislim da je francuski jezik mnogo zanimljiv i postao mi je jedan od omiljenih jezika. Odlično, kako se snalaziš sa engleskim jezikom? Dobro. Odlično, znamo da je engleski jezik sporazumevanja u svetu, ali pored srpskog naravno, je li tako? Da. Dobro, malo. Šta ćeš mi ti reći? Ti isto učestvuješ u ovoj koreografiji, je li zanimljivo sa drugaricama da se družiš, učestvuješ, pevaš? Da, zanimljivo je da se družim. Je li naporno dečaku da nauči koreografiju? Ne. Odlično. A kako stojiš sa francuskim jezikom? Odlično. Bravo, da čujemo tebe. Kako je bilo pripremati se za frankofoniju? Bilo je baš zanimljivo, imale su i smešne nadimke i svašta zanimljivo. Dobro, a reci mi kako si savladala francuski jezik, je li težak? Ne, ja kad dođem kući stalno pevam tu pesmu, pa sam je naučila lako i zanimljiv je francuski jezik. Bravo. Kako je bilo snalaženje oko igre, pesme, koreografija, je li bila naporna? Ne, a snalaženje je bilo super, mnogo su zanimljivi pokreti. Videli smo, odlični ste bili. Hvala. I meni je baš zanimljiv francuski jezik. Ja kući non stop slušam moju sestru kako priča na francuskom, jer ona ga sad uči, a jedva čekam da i ja krenem da ga učim. Bravo! Pa znači vi niste još u školi počeli da učite francuski, pa nastavnice fenomenalni su. Tako je, da. Da čujemo tebe, kakve su to, kakva je to boja kose, fenomenalni pramenovi, pa marama, pa šnalica, pa preslatka si. Pa hvala. To su lažni pramenovi, ali izgledaju kao pravi u boji. Pa ja sam stvarno mislila da su pravi, da je to tvoja prava kosa. Dobro, reci mi, kakav je francuski jezik iz tvog ugla? Da li ćeš kada kreneš u stariji razred lako da ga savladaš? On je jako lak i lep jezik. Ja mislim da ću brzo da ga savladam, a znam i nešto o francuskoj. Šta znaš? Slušam te. Znam da crtani Asterix i Obelix dolazi iz Francuske, to je jedan od mojih omiljenih crtana. Dobro. Glavni grad Francuske je Pariz, tamo ima i Disneyland koji bi voljela da posjedim. Bravo, i ja bih voljela da odem u Disneyland. Dobro, možda nam se i ostvari neka želja, vi učestvujete, predstavljate Francusku, njihov narod, kulturu, možda i dobijete neki poziv. Pa možda. Pa možda, bravo. Da čujemo tebe. Pa meni ova pesma nije bila toliko teška da se nauči. Pored ove pesme sam imala i pesmu sa mojom drugaricom Kalinom da naučim isto za frankofoniju same da pevamo. I ona je dosta teška pesma i imam stvarno želju da učim francuski, jer je meni francuski jezik nekako baš damski jezik za dame i lep je jezik i jednostavno i Francuska i ta država je jedna od mojih omiljenih država. Bravo! Dobro, i Kalina, ja sam dobro upamtila ime. Da čujemo tebe, Kalina. Koja je to pesma bila? Love Story. Da li možemo da je čujemo? Da. Slušamo te. L'amour pen, il ne mi parla pen. Il y a un ton de cette photo d'Antoni. Il n'est pas fou, il aime surtout. Il la voit partout, il attend debout, debout, rose la main, non plus regarde. Regarde tout, la descente si délai.
regarde absent et les animes partent. Il n'est pas fou, il aime surtout, il la voit partout, il attend debout, debout, je l'amène, nous ne pleure rien. Dansez la souris, dansez la souris, dansez la souris, Hvala vam puno. Bile ste odlične. Kalina, kako je tebi bilo naučiti ovu pesmu? Pa, meni je bilo veoma lako zato što pesma je nekako popularna i puno puta je čujem ili preko maminog telefona kad gleda nešto pa ima ta pesma negde u pozadini. I tako brzo smo je naučili, tražili smo neku pesmu i Love Story nam je zapala za oči i mnogo je bilo lepo naučiti. Hvala vam puno. Nastavnice, za sam kraj samo ćemo reći da ovo nisu svi učesnici na tako frankofoniji. Je. Ovo nisu ni pola. Da? Ovo nije ni pola učesnika, tako je, nismo mogli svi da stanemo. Tako je. Ovde i ono što bih htela da napomenem je i naš projekat Frankofonija, isto imeni koji smo napravili 2020. godine uz finansijsku podršku grada Vranja u saradnji sa osnovnom školom Bora Stanković iz Tibužda i srednjom medicinskom školom Dr. Izabela M. Slihaton iz Vranja. I taj projekat možete pogledati na YouTube kanalu. Znači, u vreme korone mi smo spremali i obeležavali također frankofoniju. Meni je, nastavnice, jako drago što ste bili gosti našeg jutarnjeg programa, što ste u ovako velikom broju doveli svoje učenike i, nažalost, nisu mogli svi da dođu, ali bit će prilike da vidimo i one druge koji su učestvovali i da ih predstavimo, jer je zaista lepo predstavljati ovako divnu decu našeg grada. Tako je, zadovoljstvo je naše, hvala puno. Merci beaucoup. Kako bih ja trebala da odgovorim? Pas de quoi? Neću uspjeti. Neću uspjeti, ja ću samo reći, bilo je zadovoljstvo biti u vašem društvu. Hvala vam puno. Hvala puno. Hvala. Poštovani gledalci, ja se nadam da ste uživali podjednako kao i ja. Bili su to učenici osnovne škole Svetozar Marković u našem gradu sa svojom nastavnicom francuskog jezika, sa gospođom Jelenom Spasić.